Nazovimo to sudbinom. Verovat ćemo u to. Gospod Bog zna bolje. Mi nemamo nikakav izbor. Prihvatit ćemo to. Hiç başka türlüsünü hayal etmedin mi baba? Anca hayal edebiliriz oğlum. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya. O kadar malı mülkü serveti torun torbası yiyici vallahi. Ako sada ne možeš da je voliš, nikada nećeš ni moći. Zato pokušaj da je voliš. Markom Stojanovićem koji nam ovoga jutra dolazi iz Niša. Pre svega hvala vam što ste sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našo. Evo, zanimljiva tema za razgovor i malo čas smo pričali o tome kako ima sve više vežbača, što je zaista pohvalno s obzirom na to da je leto, da su visoke temperature, ali da ljudi ne odustaju od toga da pre svega imaju zdrave navike. Pa svake godine, evo ja se bavim ovim poslom jako dugo, svake godine sve više i više ljudi, što mi je jako drago, iskreno. Što zbog posla, što inače, zato što se trudimo da širimo te zdrave navike i svake godine sve više i više ljudi i tokom leta i tokom zime. Naravno, pred sezonom bukvalno bude ono, sad ćemo da krenemo, pa, ali sad evo i u sezoni isto ljudi su baš aktivni i često se javljaju, pišu, interesuju ih, tako da drago mi je zbog toga. Naravno, i to je veoma važno da ne pronalazimo više izgovore zašto da ne radimo na sebi, odnosno na svom pre svega zdravlju i telu. Kao vruće je, sparno je ovako onako, dakle ljudi itekako vežbaju tokom leta i to je zaista pohvalno, ali mi ćemo ovoga jutra da pričamo o zdravoj hrani. Da li je ona, Marko, zaista skupa ili je to možda izgovor kada smo evo krenuli da pričamo o izgovorima, pa kao nećemo da se bavimo time šta jedemo, lakše nam je da odemo do neke pekare, na primjer, kada je doručak u pitanju, a ne da kupimo nešto zdravo, na primjer, dan unapred i pripremljeni i dođemo na posao. Pa najiskrenije, zdrava hrana niti je skupa, niti je nepristupačna. Mislim, u suštini, zavisi, naravno, ali ja sam uvijek govorio klijentima, oni kako se trenutno hrane, či ti kreneš, recimo, do grada, kupiš ovo, kupiš ono, ja kažem tako ljudima, ujutru doručak u pekari, kasnije bude to restoran, kafana, kako god, neka brza hrana. To sve na kraju dana izađe mnogo skuplje nego kad bi kupio hranu i spremao unapred ili pripremao ujutru za dan. Najvažnija je ta organizacija, najiskrenije, zato što ako pričamo o cenama konkretno, svaki restoran, svaka brza hrana radi taj posao da bi zaradio, tako da bi zaradili, tako da oni, naravno, da je viša cena nego kad bismo kupili sami i pripremili hranu. Druga stvar jako bitna tu je priprema te hrane, kako se ona priprema, šta se stavlja. Naravno, ima kvalitetnih, manje kvalitetnih tih, kako da kažem, brzih hrana, ali u suštini mnogo je jeftinije da sami pripremamo hranu, kupujemo i sami pripremamo hranu i mnogo zdravije. Iskreno, to je ono... Naravno, i što je najvažnije. Ali šta podrazumeva ta raznovrsna ishrana? Evo, često možemo da čujemo i savete vas nutricionista. Hranite se zdravo, hranite se raznovrsno. E sad neko će reći, pa dobro, hranim se raznovrsno. Ujutru jedem u pekari, popodne, što vi kažete, u restoranu ili nekoj kafani, jedem različitu vrstu hrane. Možda će neko i tako doslovno da shvati. Šta to podrazumeva koncept raznovrsne ishrane, ali pre svega da bude naravno bogata nutritivno, a ne samo kalorijski. Pa taj koncept raznovrsne ishrane podrazumeva da mi organizmu našem pružimo sve makronutrijente dovoljno koliko mu je potrebno da normalno funkcioniše i da bude zdrav. Da održimo imunitet na visokom nivou, da se odbranimo od raznih virusa, bakterija, kako god.
Znači, bukvalno postoje tri osnovna makronutrijenta, imamo proteine, ugljene hidrate i masti. Ljudi, naravno, nisu dovoljno edukovani, trude se, vidim da u zadnje vreme dosta upita o tome i moje kolege i ja trudimo se da ih edukujemo, jer svako se bavi svojom nekom branšom, da ih edukujemo u tom smeru, da ljudi shvate šta su zapravo proteini, ugljeni hidrati, masti, jer zapravo te osnove su jako bitne. Mi u principu u laici samo znamo da ugljeni hidrati nisu dobri. Da li je to isto zabluda? Pa zavisi koji ugljeni hidrati. Mislim, postoje oni dobri i loši, da je kažemo, postoje brzi i spori. Ja ih tako delim da bi ljudi lakše shvatili. E sad, ja recimo, vrlo često čujem zdrava ishrana je jednolična. Nažalost, nije jednolična, zato što ja, na primjer... Ili na sreću. Da, ili na sreću. Ja, na primjer, evo, nabrojat ću ti bukvalno koje su to namirnice koje koriste klijenti, koje koristim jako. Znači, to su neke... Samo je jako bitan taj način pripreme. Ja koristim, recimo, piletinu, junetinu, svinjetinu, koristim sve vrste ribe, losos, brancin, radu, oslić, pastrmku, skušu. Tako da tu uopšte nije nešto, da kažemo, jednolično, daleko je od toga. Koristimo, pored toga, krompir, kinovu, batat, pirinač, imamo orašaste plodove kao što su indijski orah, orah, badem, lešnik, tu su hladno ceđena ulja, svo povrće, bukvalno zeleno, svo povrće, voće također koristimo, tako da u suštini nemamo ništa ono što je, da je nešto isključeno. Jesu isključene pice, burgeri i ostale te, da kažemo... I slatkiši. I slatkiši, da. Tako da zato ljudima... Zašto je meni oliki osmi kada se pomenu slatkiši? Zato ljudima i deluje kao, da kažemo, jednolično, ali daleko od jednoličnog, zato što, opet, nabrojao sam ti mnogo, nisam sve nabrojao, ima još mnogo stvari koje... Naravno, i tekako je to raznovrsna ishrana, samo što možda ne vodimo računa, kao što ste rekli, organizacija je ključ svega kada je ishrana u pitanju. Da li možda dobar savjet da ljudi dan ili nedelju dana unapred planiraju svoj jelovnik? Pa zavisi kako ko od obaveza. I funkcioniše tako. Da, nedelju dana je malo previše. Mislim, ja mogu to sebi da priuštim, da se pripremim nedelju dana unapred zato što pakujem. Meni je tako lakše i tu hranu vadim i pripremam po tome. Međutim, ljudima koji imaju... decu koji su u poslu, koji nemaju toliko slobodnog vremena, ja njim uvek predložim da spremaju dan unapred, recimo. Da, za dan. Recimo ujutru ili dan pre toga da spreme i to bude tako najbolje. Mislim, ta organizacija je jako bitna zato što, recimo, ako vi ste, recimo, u poslu u toku dana i svako će, kad ogledni da uzme na nekom šalteru na brze hrane ili negde, što pre nešto da pojede, to je to, ili pekar i onda to je to, tu ste već ono, u problemu. Tu smo pogrešili, odmah smo, da, tako je, kada smo gladni, onda biramo ono što nam je najbrže, a ne što nam je najzdravije, to je zaista velika istina. Ali evo, kako da nam obrok bude, vi ste zaista nabrojali dosta toga što je zdravo i što bi svako od nas i trebalo da konzumira, ali kako da nam obrok bude ukusniji? Mnogi kažu, u redu, mogu ja da jedem brokoli, ali nije mi tako ukusan, sa čim možda da kombinujemo, koje su tu... da kažem, koji su tu neki savjeti koje biste mogli da podelite sa našim gledalcima, pre svega da bude, dakle, nutritivno bogato, a sa druge strane da ne posežemo za uljem ili tako nekim sitnim zamkama koje nam ponovo odmažu možda. Iskreno, jako je bitan način pripreme. Ja klijentima savjetujem da pripremaju hranu na pari. Postoje oni air fryeri, kako se već zovu, oni se koriste za pripremu hrane, oni su najpraktičniji, da kažemo, i najbolja je hrana u njima, bude sočna, bude zadrži sve svoje kvalitete. E sad, što se tiče začina, naravno svaki začin može da se koristi normalno, mislim, postoje velike zablude što se tiče soli, ne treba konzumirati, pogotovo sam čuo savete razne sad skoro da u toku leta treba smanjiti unos soli, što je potpuno... Zadržava vodu u organizmu, je li tako? Ali to je greška velika. Mislim, mi tokom leta treba da se hidriramo, unosimo vodu i potrebni su nam natrijum i kalijum da bi se normalno hidrirali, da bi organizam naš bio hidriran. Jer mi smo sačinjeni 80-90% od vode i voda nam je glavno
Dakle, treba da koristimo, odnosno upotrebljavamo so tokom cele godine. Naravno, zašto da ne? Čak i leti bi trebalo da se poveća unos tečnosti, da se koristi, da se poveća i unos natrijuma, odnosno soli. Opet da se vratimo na temu. Svi začini se koriste, dolazi u obzir i bukvalno svaki začin, so, vegeta, možemo da koristimo i one mirođije i svašta nešto što se toga tiče. Tako da će ta hrana svakako biti ukusna, neće biti u dubokom ulju, što je jako bitno, zato što to duboko ulje, odnosno ulje, povećava mnogo kalorijsku vrednost te hrane, bespotrebne, to su bespotrebne kalorije, da kažemo, prazne kalorije, što bi se reklo. Tako da ti začini koji se koriste, mislim, meni lično... Doprinose da ta hrana bude ukusna i da ima smisla. A koje su to najčešće greške prilikom procesa mršavljenja? Mislim da je jedna od najvećih, da kažem, preporuka koja ovako vlada među ljudima, laicima, to je ono, dakle, nemojte da jedete posle 6 ili posle 8. Svako ima neki svoj savjet. Koliko je to tačno, koliko pomaže, koliko odmaže? Mislim, to nemojte da jedete posle 6 i posle 8 nema nikakvog smisla, zato što se gleda ukupan kalorijski unos na dnevnom nivou. E sad, najveće greške što se tiče mršavljenja ljudi prave tu što žele što pre da stignu do nekog rezultata i onda krenu da se ubijaju bukvalno trčanjem, treningom, što je velika greška zato što čovek koji se nije do sad bavio nikakvom fizičkom aktivnošću, prevelikom fizičkom aktivnošću stvara preveliki stres svom organizmu. I onda na taj način brzo odustane zato što gubi volju, narušava se balans u organizmu, narušava se hormonski balans u organizmu, onda on gubi volju, gubi motivaciju i mora da dođe do tog pada. Zato što jednostavno kada je organizam pod prevelikim stresom, a to je preveliki stres za nekoga ko nije bio aktivan, mora da se desi nešto što, to su prvi signali tela, mora da se desi nešto što njemu ne prija. Još ako očekuje brze rezultate i na to sebi uvede velike restrikcije, odnosno ne hrani se kako treba, ne unosi dovoljnu količinu proteina, ne hidrira se dovoljno, ne unosi dovoljnu količinu kalorija na dnevnom nivou, želi da što brže dođe do rezultata, to je ono, bukvalno ubijanje samog sebe, samoubistvo bukvalno. Da, mnogo forsiranja. Ali Marko, evo, često čujemo ljude da nemaju energije, da gube motivaciju. Koliko stres ima uticaj u celoj toj priči kada je reč i o gubitku kilograma? Stres ima jako veliki uticaj, naravno. Mislim, imate čist primjer kada neko se zaljubi, pa kad ga ostavi devojka, vidite kako taj čovjek izgleda vrlo brzo. Tako da je to sve, naravno da stres ima veliki uticaj. Ali postoje takođe i mehanizmi kojima možemo da se borimo protiv stresa, to su, jedan od njih je baš fizička aktivnost. Ja sam imao ogroman broj klijenata koji su u toku progresa, odnosno u toku procesa dok smo sarađivali, radili, im se desilo baš ovo što sam ti rekao. Ja onda njima pokušam da objasnim da oni treba da se bave fizičkom aktivnošću zato što fizička aktivnost utiče mnogo pozitivno na pre svega mindset, odnosno na mozak, na psihofizičko stanje čoveka u tim situacijama i, kako da kažem, ojačava čoveka i psihički i fizički, zato što u toku fizičke aktivnosti nama se luče određeni hormoni koji naš organizam okrepljuju bukvalno. Nakon toga, kada čovek završi tu fizičku aktivnost, on se osjeća još bolje, zato što se tada luče neki hormoni zadovoljstva, hormoni sreće, bukvalno hormon nagrade se luči. Zato što se osjeća da je nešto uradio za sebe dobro. A šta je sa snom? Koliko je on važan? San je također jako bitan. Nema tu. To je, da kažemo, možda i pri vrhu lestvice što se tiče bitnosti. Da li je istina da ukoliko manje spavamo, da teže gubimo kilogram? Istina je, naravno. Zato što se organizam ne oporavlja kako treba od prethodnih dana. Ako smo mi, recimo, trenirali dan, dva, tri, onda se nismo odmorili dovoljno, nismo se oporavili i sam organizam, naruši se homeostaza organizma, pravi se disbalans u organizmu, ne luče se hormoni koji se luče u toku hormona da bi regenerisali i oporavili naš organizam na pravi način. Tako da je to ono, da kažemo, broj jedan što se tiče oporavka.
E sad, pomenuli ste to da nije dobro, dakle, da slušamo priče, ne edite posle 6, posle 8 i tako dalje. Ali mnogi kada naročito krenu da treniraju, da se bave fizičkom aktivnošću, onda smatraju da, posebno ako nemaju mnogo vremena ili zadaju sebi određene ciljeve u smislu moram da smršam 3 ili 5 kilograma za mesec dana, pa onda, na primjer, izbace kompletno večeru ili neki obrok. Koliko je to preporučljivo, odnosno koliko je važno da i kada smo u treningu, odnosno kada se bavimo fizičkom aktivnošću, imamo određeni broj obroka tokom dana? Znači broj obroka jeste bitan, ali ne bi trebalo da bude i premalo i previše obroka. Mislim, zato što, kako bi ti rekao da shvate ljudi, ako imamo dva obroka, velika količina hrane je potrebna u ta dva obroka da bi čovjek uneo dovoljno hrane za sebe, odnosno dovoljno kalorije. I onda to malo opterećuje i digestivni trakt, ne može ta hrana se svari i onda se javljaju raznorazni problemi kao što su gasovi, nadutost, pa nije dobra resorpcija hrane. Onda te hranljive materije koje smo mi uneli ne dospevaju krvotok kako bi trebale, zato što se preopterećuje digestivni trakt. Tako da je moj savjet od uvijek bio da imamo neka 3 do 4 obroka, zavisi opet od fizičke aktivnosti, od čoveka do čoveka, ko je koliko spreman, ko se čime bavi. Naravno, od konstitucije i ciljeva pre svega svakog. Ja recimo, ja jedem 5-6 puta dnevno. Mislim, ja moram... I noću videla sam kod vas na društvenim mrežama. To je okej. Mislim, ljudi misle da je jesti noću je sa fiziološke strane i nije mnogo dobro, zato što se luče neki hormoni koji poništavaju hormone koji su nam potrebni za oporavak. Ali opet kažem, kad se neko bavi vrhunskim sportom i kad je neko u sportu dugo, neće to njemu nikakav problem praviti. Možda će se malo sporije oporavljati, ali kad pričamo o rekreativcima, oni ne bi trebali da jedu nekih 2 sata pre spavanja, ali ne iz razloga zato što će... Ljudi uglavnom misle ako jedem uveč, ugojit ću se. Ne, nećeš ugojiti ako si ispoštovao svoj dan u toku dana, ako si unao dovoljno kalorije, ako si u kalorijskom deficitu, nećeš ugojiti sigurno. A kada je idealno vreme za doručak? Kada ustanemo, neko je gladan odmah, dakle, neko nije pa jede posle 2-3 sata. Da li, šta je preporuka? Ja jedem u prvih sat vremena zato što sam gladan. A preporuke su da... Ne treba silom jesti, naravno, ako se neko probudi ujutru ko nije gladan, ono, neće jesti silom. Ja sam nekim klijentima govorio čak i da uzmu da jedu redovnije, zato što oni probude se i zaborave, uđu u posao i zaborave da jedu. Upravo tako, ili ne znam, pušači popiju kafu i konsumiraju cigarete i dakle ne jedu pola dana, na primjer, doručkuju 2. To je najveća greška, to popiti kafu na prazan želudac, pušiti cigarete ujutru, to su velike greške. Zato što prvenstveno želudac je prazan, mi unesemo kafu, kofein, sve je to teško za želudac, također žene pogotovo to ne bi trebale da rade, zato što obara nivo gvožđa u krvi. Kafa, ili tako? Da, tako je, obara nivo gvožđa, a žene su pogotovo sklone tome zbog menstrualnog ciklusa da i gubitak krvi i gvožđa. I da, nevičnije su od muškaraca. Hvala vam.